Bivšem gradonačelniku Subotice Gezi Kučeri, koji je odnedavno u penziji, zamenik direktora gerontološkog centra Nenad Ivanišević danas je uručio počasnu člansku kartu gerontološkog kluba Centar 2. Kučera, koji je tokom petogodišnjeg rukovođenja gradom uvek kada je to bilo moguće izlazio u susret zahtevima za podizanje nivoa kvaliteta usluga u gerontološkom centru, bio je ovim činom, prema sopstvenim rečima, prijatno iznenađen. Taj posao ili rad na pomaganju ove institucije je bio deo mog normalnog posla. Nisam tada razmišljao o ovakvoj knjižici i ovakvoj svečanosti. Činio sam to sasvim spontano, normalno. Mislim da bi to trebali da čine svi koji su na nekim funkcijama ili su u mogućnosti na bilo koji način da pomognu i ovu populaciju, koja mislim da zaslužuje mnogo više od toga, jer je svojim radom puno toga stvorila. Kučera je rekao da će svoje penzionerske dane delom provoditi i u gerontološkom klubu. Nisam neki umetnik, neću znati crtati i raditi, ali ću uvek sigurno naći neko zanimanje ili neki posao koji meni više leži, pomoći u tome. Makar u održavanju, tehničkom održavanju, to volim. Prema rečima Ivaniševića, Geza Kučera je zaslužan za gerontološki klub Kertvaroš, za salu za rekreaciju u Centru 2, za proširenje pomoći i nege u kući na prigradske mesne zajednice. I počasna članska karta je izraz zahvalnosti za sve ono što je učinjeno za gerontološki centar. To su sve stvari koje su za funkcionisanje gerontološkog centra veoma bitne. Posebno to što grad nije morao to da finansira, nego je prosto odlučio da toj odluci o proširenim pravima može da odluči o nekim stvarima. I zato je nama jako bitno da kažemo da smo imali fantastičnu saradnju sa ČKGZ-om, da je sad ČKGZ naš korisnik i da prosto hoćemo da pozovemo i druge ljude koji imaju potrebu, imaju slobodnog vremena ili žele da budu članovi kluba, da mogu ovde naći jedno mesto gde mogu da razgovaraju s svojom generacijom i da neko vreme kvalitetno iskoriste. Inače, članarina u gerontološkim klubovima košta 60 dinara na mesečnom nivou, a plaća se kvartalno.